Samo na početku utakmice Nišlijke su pružile dostojan otpor najbolje ekipi ovogodišnjeg prvenstva Super lige za dame. U tom periodu čak su bile i u prednosti, a onda Ana i drugarice preuzimaju stvar u svoje ruke. Jakom odbranom, kontrama i dobro osmišljenim napadima ruše Nišku tvrđavu i preuzimaju kontrolu utakmice, bez obzira što su na poluvreme otišle sa skromnih 2 gola prednosti. Zaista, ja se prelepo osjećam kao i sve devojke. Samim tim što smo poslednju utakmicu u ovoj polusezoni završili pobedom i na prvom mestu, mi smo prezadovoljne. Zaista je lepo igrati uz ovakvu publiku, uz ovakvu atmosferu između igračica. Kako je vreme odmicalo, Šapčanke su bile sve sigurnije i sigurnije. Prednost je rasla iz minute u minut do završnih 5 golova viška, 36-31. Medicinar je zauzeo prvo mesto u ligaškom delu takmičenja i u play-off ulazi sa prve pozicije. Očekuje nas još jedno 7-8 dana jakih treninga, a posle toga ide to, da kažem, tempiranje forme za tu prvu utakmicu kad budemo igrali ovde protiv Neisa i ja obećavam da će sigurno biti mnogo bolje. Bekament je najozbiljna ekipa i ozbiljna ekipa i mislim da mi smo ga pobedili jednom, nema razloga da ne pokušamo da pobedimo još jednom. Ali ja se nadam da preneli smo 10 bodova, oni će preneti 8. Ja se nadam da će pobjeda u Šapcu nama biti dovoljna za, ali opet ja kažem, ne smemo da podcenimo i ovu na Isuku, bit će nam jako teško i u Jagodini i u Nišu. Sledi 2 nedelje pauze, a onda borba za prvu titulu prvaka države. Medicinar u doigravanju ulazi sa 10 bodova, a glavni rival Bekament Bukovička Banja sa 2 boda manje. Uz ove 2 ekipe koje će odlučivati o tituli, plasmanu u play-off obezbedile su Jagodina i Naisa.